listama ako gledam šta ima. Evo sad će Luka da, da daš ovdje. Ja okačem sliku jednom u ne znam koliko. Ok, storije kačem. Malo posao, malo nešto ovako, ne bi ali... Obre se bi sigurno. Vidjet ću kad izađem. Pozdrav za moju sestru Boku, zaprati Anđela. Zapratio sam Boku. Ne, kažem da zapratio ona tebe sa mog Instagrama. I promenim prezime na Instagramu. Vidite njih, ja. Mrvice malo. Milo i Fox, volim vas. Pozdrav za Sanju Sakić. Nakit srećni prsti. Boko... Nije. Boko, arhiviraj mi slike neke, znaš koje.